instalater dao oglas, napisao, ja popravljam sve u kući, dižem WC šolje, kade, umivaonike, otpušujem kanalizacije, ono, i on tako krenuo, ono, da oglas, ljudi se javljaju i samo pitaju, izvinite, vi popravljate česme, a on kaže, da, kokošta, dolazak, samo da vam dođem, 2000 dinara plus česma, ako je moja česma, ako je česma od vodoinstalatera i plus ruke. A ovaj, što kaže mušterija, kaže, pa skupo vam to dođe, bolje ja da kupim česmu, pa da je ugradim, a ovaj kaže, vodoinstalater, radi šte hoćeš. Ali ako ne uradiš dobro, može da procuri sa strane.